gradonačelnik Subotice Jene Magla i predsednik Skupštine grada Ilija Maravić, zamenik gradonačelnika Tomislav Veljković, pomoćnica gradonačelnika zadužena za komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine Marija Kern-Šolja i vršilac dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća Subotica Gas Dragan Božinović, posetili su danas osnovnu školu Kizurištvan u kojoj je instalirano postrojenje u okviru gasifikacije škola. Ono što ste vidjeli danas ovdje u školi, osnovne škole Kizurištvan, nismo vas izvali u svih pet škole, smatramo da je to previše, ali pokazali smo na neki način jednu školu u Subotici u kojim je izvršena gasifikacija škole. Lokalna samouprava, zahvaljujući i Subotica Gasu, pošto je Subotica Gas u potom svoje dobiti doprinio tome da svoje projekat realizuje, izdvojila 21,5 milijuna dinara za realizaciju i projekata. U pet škola smo izvršili gasifikaciju, praktički cuda tamo u gradu gdje je bilo do sada grejanje na mazut. Sa grejanjem mazut smo prešli na grejanje na gas i prvenstveno iz razloga energetske efikasnosti, druge iz razloga što će nam doneti značajne uštede što se tiče korištenja energenata i grejanja škola ovaj prelazak. Ono što je bitno, treba da znate da realno očekujemo da ćemo imati uštedu što se tiče troška grejanja blizu 50%. Prošle godine smo za ovih 5 škola utrošili samo za naftu preko 16 milijuna dinara. Znači, računali smo da ćemo ove godine vezano za uštedu što se tiče grejanja ovih 5 škola imati 8 milijuna dinara. I mislim da će biti pametnije da grad ta sredstva uloži za popravku škola, za kupovinu određene opreme za te škole, nego da to plaćamo za grejanje. Ovo je samo prvi korak. Ja se nadam da ćemo sledeće godine sa Subotice Gasom isto tako nastaviti ovaj projekat, da ćemo još neke objekte koje su tu u mogućnosti da pređemo na gaz, da ćemo ostvariti ozbiljne uštede da uradimo te projekte i na taj način više desetina milijuna dinara koje grad plaća za energente ćemo uštediti i na taj način ćemo ta sredstva moći da usmerimo na one stvari koje su nam trenutno mnogo potrebne, ono što je ta sredstva potrebna. Ja mislim da je ovaj lep primjer da i javna preduzeća i lokalna samouprava mogu sarađivati, da mogu realizovati uspešne projekte koji su u interesu i naše zajednice, s druge strane i donose ozbiljne uštede lokalnom samoupravi u budžetu grada i na taj način mislimo, a da ne govorimo o ekološkom aspektu, da je u tom smislu grejanje na gaz mnogo čistiji što se tiče očuvanja životne sredine, mnogo bolje rešenje nego da koristimo mazut za grejanje ovih objekata. Nadam se da ćemo to sledeće godine nastaviti, da ćemo sledeće godine isto tako ovo vreme izvestiti o realizaciji novog dijela ovog projekta i da ćemo isto tako nekoliko zgrada priključiti na gas i na taj način ostvarivati dodatnu uštedu. Da li možete reći koje su preostale 4 škole? Pošto ste rekli da je u 5 škola. Ivan Goran Kovačić, Sečanj Ištvan je u pitanju, mislim da je u pitanju Matko Vuković i Đurosalaj. To su te škole koje su Velebiško. Sečanj Ištvan ima faktički, mislim da su dva objekta. Tri objekta su Sečanj Ištvan. Jesu tri objekte koji su bili do sada na mazu, tako da mislim da je to veoma, veoma, veoma pozitivno da smo svuda bili na teritoriji grada i praktički još ostala Velebiško bio na mazu. Ostane još nekoliko privrednih naselja gdje se još grijemo na gasu, ali sigurno ćemo imati velike uštede što se tiče troškova grejanja ove godine u budžetu grada Subotice, zahvaljujući ovoj investiciji. I ostala je naša obaveza da još isplatimo do sledećih mjesec, dva naše izvođače radova na kojima se posebno zahvaljujem na kvalitetnom izvedenom radu i na vreme su izveli radove kako je to bilo u gornjim rokovima. Provođena je na velika javna nabavka i oni su dobili taj posao izveli radove, tako da je ostalo nama da mi sad u sledećim mjesecima preostali deo para isplatimo za izvedene, uspešno izvedene radove. Pa mi smo u suštini zadovoljni zato što je sve teklo po planu. Znači, prošle godine je najavljeno da ulazimo u finansijski plan kao posao gasifikacije naše škole. Mi smo uradili sve potrebne predradnje. U martu su završeni projekti, u aprilu je raspisan tender, javna nabavka velike vrednosti, otvoreni postupak koji je bez problema završena i povoljni izvođač je Stabilci Gas. Potom je 1. jula započeto sa radovima u školi i radovi su na vreme završeni. Ono što meni jeste jako bitno da smo do početka grejne sezone prošli i tehnički prijem, tako da evo čekamo da dobijemo potrebnu dozvolu. Grejanje ove nedelje je isprobano, znači toplo nam je u školi, mi se iskreno nadamo da ćemo imati i naredne zime tople i da ćemo ostvariti uštedu u grejanju. Ja ću dati podatak samo da smo mi do sada godišnje na naftu trošili oko 4-4,5 miliona dinara. E sada ćemo videti, znači, koliko ćemo za jednu grejnu sezonu potrošiti gasa.
ako vas zanima, možemo dati izveštaj na kraju sezone. Koja je kvadratura grejne površine ukupno? Ukupno mi imamo 3604 kvadratnih metara koje grejemo, znači to je kompletan prostor sa etažama, potkrovljem i tako. Zajednička ideja lokalne samouprave i Subotice Gasa konkretizovana preko dva plana, planom Subotice Gasa za ovu godinu i budžetom planiranim prošle godine za ovu godinu. Okončena je ova akcija u roku i na način kako ste upravo videli. Subotica Gas je na ovaj način dobila nove potrošače, a opština, odnosno sami korisnici škole, dobili su kvalitetnije, kulturnije i jeftinije grejanje. Koliko jeftinije, imat ćemo prilike da se uverimo na kraju grejne sezone. Naša je pretpostavka da nećemo podbaciti u procenama koje smo davali prilikom postavljanja elaborata, odnosno projekcije na troškovima, i mislimo da će to upravo biti onoliko koliko je malo pregradonačelnik iznad. Ono što za Subotica Gas je značajno, želimo na ovaj način da i u samu promociju ove aktivnosti pošaljemo poruku svim budućim potencijalnim korisnicima, našim potrošačima, a pre svega korisnicima koji se finansiraju iz raznoraznih budžeta, državnih ustanova, preko doprinosa, raznih naknada i tako dalje, od koje se pitanje grejanja kao isplativost ne dovodi u pitanje, jer finansiranje tih troškova ide po nekom vrstu automatizma. Međutim, mi apelujemo na ovaj način da te ustanove porazmisle o mogućnosti da na ovaj način dođu do jeftinije grejanja i bar da se obrate Subotica Gasu da dobiju određenu inicijativu, odnosno predračun šta bi bilo kad bi prešli na grejanje na gas. Uštedu treba tumačiti tako da ona se ne meri samo u ovoj godini, nego upravo puta onoliko godina koliko ovo grejanje traje, a to su pozamašne cifre bilo koji objekat da je u pitanju. Ono što na kraju želim da istaknem, to je da pohvalim preduzimljivost lokalne samouprave. Malo lokalni samouprava u Vojvodini se odlučuje i na takav korak da ide na lociranje većih troškova kada su u pitanju troškovi grejanja, i mislim da ta preduzimljivost će se i nastaviti u narednoj godini, upravo onako kako je gradonačelnik izneo, a između ostalog da pohvalim kvalitetnu izvedbu naših sugrađana CIM Gasa, koji radi po celoj Srbiji i za koji prosto od stotine izvođača, odnosno mesta bez ljudi radove, imao sam prilike da se to uverim po celoj Srbiji, nije bilo ni jedne, imate na ozbiljnije primjedbe. Mislim da su i lokalna samouprava i Subotica Gas na ovaj način napravili jedan veliki početak. Hát elkönyvmondjam azt, hogy a tavalyi év vége felé volt, egy megbeszélésünk a Subotica Gas közvetnek az illetékesével, arra vonatkozóan, hogy közösen valósítanak meg az idei folyamán egy olyan programot, ami alapján abban az öt szabadkai iskolában, ahol még naftával fűtenek, és ahol a fűtési költség, mivel az energia nagyon drága, nagyon magasak, hogy ezt cseréljük le egy sokkal hatékonyabb, sokkal egyszerűbb, és azt mondom, hogy olcsóbb fűtési módszerre, és itt abba kell látni a dolgot, hogy a Subotica Gas befizette a nyerességét, annak a nyerességének a része az erre lett ráfordítva, 18 millió dinár értékben, az önkormányzat még ehhez hozzáadott 4 millió dinárnyi összeget a költségvetésből, és itt igazából 5 iskolával 21,5 millió dinár értékben lettek kicserélve a fűtési módszerek, mindenhol egy modern gázra álltak át, minden egy modern fűtés, ami tiszta, hatékonyabb, környezetvédelmi szempontból is sokkal jobb fűtési módszerre tértünk át, és azt gondoljuk, ezáltal próbáljuk a költségvetést is tehermentesíteni, mert ebben az évben az azt fogja jelenteni, hogy reálisan tavaly évben az öt iskolára 16 millió dinár költöttünk a naftára, tehát az energensre. Az idei évben azt gondoljuk, hogy ezeket a költséget felére fognak csökkenti, tehát az idei évben már 8 millió dinárt fogunk megsporolni számítások szerint. Ez azt jelenti, hogy két fűtési szezon alatt visszatérül a teljes beruházás, amit elvégeztünk ezekben az iskolákban, és természetesen jobb feltételeket is biztosítottunk, amely fűtést illeti, illetve tanulást illeti a diákoknak. Úgy gondolom, hogy példaértékű akcióról van szó. Szeretnénk ezt a következő évben is folytatni. Óriási lehetőség vannak, meg kell mondjam önöknek, arra vonatkozóan, hogy spóroljunk a fűtési költségen. Az önkormányzat több mint 50 millió dinárt fizet ki évente a fűtési költségre, óriási pénzekről van szó, és ezeknél a költségnél tudnánk jócskán spórolni, azt kell, hogy mondjam, több 10 millió dinárt tudnánk megspórolni éves szinten, hogyha egy kicsit jobban oda
odafigyelni, és ilyen projektumokat megvalósítanánk évre évre. Ezeket a költséget nagymértékben csökkenthetnénk az elkövetkező időszakban.